pesmu i utrojte, pojte mu Srbi, pesmu i utrojte. Nemanjin sin. Kažeš, bio je prosvetitelj, prvi književnik, prvi svetitelj. Jeste, ti si u pravu. Zato i slavimo Svetog Savu. Kažeš, bio je Nemanjin sin, učen i smeran, plemenitih ljudi. Jeste, ti si u pravu. Zato i slavimo Svetog Savu. Kažeš, otvorio je zatvorene dveri, budio nadu i krotio zveri. Jeste, ti si u pravu. Zato ih stavimo Svetoga Sava. Sveti Sava, mogao si vladar biti vladarskoga roda, ti si i da vladaš srpskom zemljom, mogao si, ali nisi. Rasto si sa knjigama na očevom belom dvoru, zavolili Boga ljude i sve Svetu goru. Mogao si vladar biti kojeg mrze ili vole, ali ti si svome rodu otvarao crkve, škole. Od tada su srcima tvoje mudrosti cijelio i popažno svi imaju peticu iz pravoslavlja. Bravo. Susret. Ja poznavam moje sukate, sve što ide na noge 4. Kad me sretne, zagrebe mače, ako tajnica obesa peširi. Jučerke sam našao malo na putu, došla nečija džukena. Nikad nisam sreo takvu amu, barem da je žuta i nebena. Ona crna kao kanta sa katan, a golema, čuknula 2 brda, ćepo mere, ja se tako ismaču. Mali džabe, a zdaje ne mrda. Zaklo oni koji zbasnu, jako što se srenu nad reku na brlo, niz grbrinu, podrnu iz marci, ono ništa, gledamo do krvno. Tad ustače moje kuće kuso, pa na njega oči da glati. Tako i derijarca muso. Ima li poznatim sve šape, onda čuma samo se okrenu i opcije koja nije bila. Ja zagram moju kuću, crni šapne vuk, ti si Venasija. I kuso se kuće zna raduje, nema repća mog sija. Moj branitelj od danas ne gladuje, od danas se moje pomine. Bravo, Luka. Bravo. Pesnica ti je. Dan Svetog Sava, kad ga Srbe svoga slave, da Gospodu zavet damo da mu tvrdo obećamo. Ići ćemo putem slava starim putem, Svetog Sava, živjet ćemo mir u slozi, o Gospoda ti pomozi. Bravo. Bravo. Kad moja učiteljica skredi po tablu piše, sve batalim i uživam njoj na svako slovce diše. Koji su deca nacrtana, slači krupne ko jabuke, kose tanke, a uspane je bele sa neke kuplja. Na V malo zakačim se i ne mrdam to je slovo. Ona priđe i ko majka razbudi me gotovo. Ja se trgnem s glavnotome, pred meni prazna bela njiva i tad počnem pišem nešto, šraci slova kriva. I dan danas tako i piše, nečisto mi svako slovo. A glas onaj slavno čujem kako piše je gotovo. Ima drage učiteljke što mnogo da se piše, evo pumica zabore kad preti dan sve opiše. Bravo. Bravo. Hoćeš dugu da ti skinem, Leka kolu kriva šija, hoćeš sunce da uberem, a za što će mi ta tepcija? hoćeš veze za džuške, Da na uši turim vreme, hoćeš mese da upečem. što mi s tebe gubi vreme? Duga puče, pesno sunce, zvezde mes, svemeno i mrak, uvijek moje srce lasto malo zaljubljeno. Skalno se kopi tablo, kao kad dušu boriš, a on već. Lazo, da što ćutiš, sviđa mi se kako zboriš. Ja ništa ne razumim, u glavu mi još zunzari. Ubo mi bate rekao, ja se ne da u stvari. Nikad ne znaš to kakvo oči ponekad džaber vidim, sa sve moram iz početaka i dugo da ti skinem. Bravo. Ko udara tako pozno u dubini noćnog mira, na kapi zatvorenoj Svetogorskog manastira. Već je prošlo tamno veče i ne
nema se ponoć hvata, sedioci kaluđeri, otvorte mi teška vrata.